će biti na vrhu. Sergej, izvolite. Dobar dan. Moje ime je Sergej Trifunović, ja sam glumac i moj debi na malim ekranima nije bio u filmu i TV seriji, već u Dnevniku. 1991. Student prve godine fakulteta, mi smo svi na protestima posle 9. marta i Dnevnik počinje mojom sveže obrijanom glavom koja ispred Skupštine viče pederi, pederi, ubice, ubice, ubice. I to je moj debi na televiziji. Kasnije sam se učlanio u stranku i dobio neke uloge, ali to je već druga priča. 27 godina kasnije, ja sam, i samo što mi nije glava obrijana, imam isto naočare i isto vičem pederi, pederi, ubici, i što je najgore, isti su pederi. Dakle, isti su pederi, iste su ubice, niko ih ne jure da ih kazni, oslanjamo se samo na Božju pravdu da će da ih pukne neki grom u glavu. Pukao sam, tačno je. Znači, tog istog dana smo gađali Šešelja kajsijama u glavu, ja sam ga pogodio flašom i vrlo sam ponosan na taj moment, jer je to jedna, osim dijagnoze, jedna prodana stoka. Izvinjam se što sam ovako prost, ali drugačije ne može. I ti isti njihovi pomagači, i Mali Ivica, i Veliki Alek, i tako da. I sad su svi oni tu i sad nas oni uče demokratiji. Gledali ste onaj fantastični predizborni spot, koji je stvarno fantastičan, gde Mali Alek dolazi posle 35 godina da vrati knjigu, gle koju, Đulići. Sad ga čekaju uveoci, majku, a? Bit ću opširan, dobro biti neće. Dakle, Mali Alek, koji je sad već veliki, kaže svoje razrednoj, koji zovu Ajkula, kako on drži obećanja i došao da vrati knjigu. Evo sad sva obećanja Malog Aleka. Sedite, zapalite cigaru, razvežite kravatu, ko ima, trajeće. Dakle, ovako, citiramo. Objavit ćemo spisak donatora. Objavit ćemo ugovore sa Fiatom i Etihadom. Do kraja marta izlazimo sa programom rešenja za probleme u fabrici Jumko. Ukinut ćemo radio TV pretplatu. Smenit ćemo neuspešne i nestručne direktore javnih preduzeća. Uvešćemo red u korišćenje službenih vozila. Spustit ćemo granicu aflatoksina u mleku na 0,05. Dovešćemo Ikeu do proleća 2014. godine. Objavit ćemo istinu o politici i večernjim novostima. Zaustavit ćemo partijsko zapošljavanje. Siniša Mali neće biti kandidat za gradonačelnika Beograda. Napravit ćemo najmanju vladu sa samo 15 ministara. Nikada neću sarađivati sa URS-om. Ni Bog me ne može spojiti sa Dačićem. Ali Sotona može. Struja će biti jeftinija za 20%. Smanjit ćemo zaduživanja. Nova vlada će biti sastavljena od stručnjaka. I jeste sve moji do mojega. Krećemo da gradimo hidroelektranu i termoelektranu. Smanjit ćemo nezaposlenost u Srbiji. U Srbiji će se proizvoditi srpski Mercedes. Ukinut ćemo funkcije državnih sekretara. Uhapsit ćemo Darka Šarića. Darko se na kraju predao. Izgradit ćemo kanal, ovo mi je omiljeno, kanal Dunav-Morava-Vardar-Egejsko more. Ovo je već epska fantastika. Lord of the Rings. Kaže ovako. Obezbedit ćemo 100 milijardi evra investicija. Napravit ćemo fabriku čipova sa Emiratima. U Srbiji će se praviti delovi za Boeing i Airbus. Garantujem da se neće smanjivati penzije. Obećavam da ću Srbiju voditi pošteno i hrabro. Obećavam bolji život 2014. Obećavam bolji život 2016. Zalagat ću se za slobodu izražavanja. Rešit ćemo 24 sporne privatizacije po nalogu Evropske unije. Ukinut ćemo Bus Plus. Nikada se neću kandidovati za predsjednika. Objavit ću ime ubice pevačice za 48 sati. Ako za 6 meseci ne bude bolje, kupim prnje i idem. Ili, kaže ovako, Dinkić će biti uhapšen.
Karić može da se vrati dok sam ja premijer samo u zatvor. Prvih 5 dana odmora iskoristit ću za posljednje dane kampanje. Primam građane jednom nedeljno od 5 do 8 ujutru. Samo jednom je to uradio. Do kraja 2016. usvajamo zakon o poreklu imovine. U narednih 7 do 10 dana istina o rušenju u Savamali. Naći ćemo ubice Ranka Panića, Milana Pantića i Slavka Ćuruvije. Ukinut ćemo duple plate. Fabrika za proizvodnju avio delova do kraja 2015. I izaći ću na TV duel sa opozicijom. Javna preduzeća neće biti pod ingerencijom ministarstava. Nemačka kompanija Truck Light u Ćupriji će zaposliti 1000 radnika. Svaka biografija biće dostupna javnosti. Železara profitabilna za 4 meseca. Možemo ovako do sutra. Nemam šta mnogo da vam kažem. Dakle, mene samo ponižava što se posle 25 godina bukam protiv ovih istih ljudi. I ovde nije poenta jednog dana kad, pošto rasturom Jugoslavije, mi nikad nismo uspeli da dobijemo državu. I još uvijek se borimo, mi se ne borimo protiv Vučića. Mi se ne borimo za Sašu Janković. Mi se borimo da uspostavimo državu. Jer nije bitan ni Vučić, koliko nije bitan ni Saša Janković. Poenta je u tome da mi napravimo sistem u kome svako ko dođe, ta država može da funkcioniše. A pošto sam ja kao i vi svi, nažalost, stalno u situaciji da glasam protiv, a ne za, konačno mi se čini da imam nekog za koga mogu da glasam. Pošto na prošle izbore nisam izašao, smatram to velikom sramotom, ali prosto mi je bilo ispod časti da glasam za bilo koga od ponuđenih kandidata. Sad imam za koga i ponosno vam kažem, izaći ću i zaokružite broj 1. To je sve što mogu da vam kažem. Hvala vam.